pokušam da vratim onaj osjećaj što smo imali, znaš sam, kad smo svirali, kad smo pevali, kad smo se družili, pa da vidim da li mogu nešto da vratim od onog osjećaja kad smo počinjali. Sve to što smo radili tada, sve je bilo veliko, i glupost, i nešto što je bio poseban biser. Sad, kad sve to reviziraš, kad izvršiš jednu retrospektivu svega toga, dođeš u poziciju da ono što je nekad bilo, znači ono kao dao bih 2 milijarde dinara za jedan poljubac. To danas, recimo, to danas hoću da osjetim. Ja sam broj 3 četiri. Ima još. Ne znam da je rodnja buketa. Ja sam broj 3 četiri. Pa vidimo neki samo ti Petar vidiš. Samo ono Miki sin. Da, tamo ja na takvu si, pa jest. Godište i jako malo pamtim bivšu Jugoslaviju, ali čini mi se da je dobro poznajem iz priče što mojih roditelja, što moga brata koji su naravno dosta stariji od mene. I mislim da je to vreme po njihovoj priči bilo jedno vreme druženja, jedno vreme kada su ljudi slušali se međusobno i razumeli jedni drugi. Rođen sam 51. godine i kad me otprilike sam imao jedno 10 godina, inače sam rođen u Ravru. Kad me otac doveo u Požarecu, sećam se tu na kružnom toku je postojao bioskop Kozara i pored njega jedna prodavnica u kojoj su prodavali gramofone. A otac me je vodio u tu prodavnicu da vidim kako izgleda gramofon. Za mene je to bilo nešto novo, nešto nezamislivo do tada. I to je bilo meni ovako jako interesantno da slušam muziku ne sa radio aparata, nego sa jednog novog uređaja. Mi smo ponuli šank. Ovde je nešto što je zaomljeno. Sad isključiš kameru, pa onda vidiš ovo. Pa opet isključiš kameru i u poverenju ti kažem malo gorki listići, vodkići, tako. Jer čuli smo da je strogo zabranjeno uneti van sebe.
trebalo da se sve ovo desi predno 15 godina, možda 20. Zašto? Zašto? Zato što je ipak ovo neka stvar što kaže Lost in Space. Za nas starije ne, ali za ove mlađe da. Pošto slušaju nešto što u principu nije za slušanje. Ono što je danas u modi, sutra već nije, prek sutra već veliki zaborav. A ono što smo mi slušali, to su stvari koje se slušaju i danas posle 20 godina. I nadam se koje se slušaju i posle 20 godina. Većina te moje generacije smatra da je to čisto mislim da svi to i znaju, taj pastirski rok i sve, i znaš, čista krađa pesama i tako da uopšte nisu mada ja mislim da je Bregović stvarno čovek koji je znao u svakom trenutku šta da ubaci i sve Beograde! Ja nisam planirao nešto da govorim, ali moram samo par riječi. Kažu da na onom svijetu Bog nagrađuje one dobre. Ja nisam bio mnogo dobar i ne znam koliko će mene nagraditi. Ako mi bude samo jednu želju ispunjavao, neka mi još jednom da ovaj dan da mi se desi. Hvala vam lijepa za ovo večer. Najveći deo moje generacije se ne interesuje za tu muziku koja se svira u tom vremenu. Šta ih interesuje? Narodna muzika najviše. Moj uticaj, stari sin sluša narodnjake, a ovaj mlađi sluša zabavnjake. Ne nedostaje mi uopštena politika i ne nedostaje mi ništa od toga, ali sama muzika i samo vreme, ono koje smo proživljavali, doživljavali, jednostavno mi smo živjeli to. Ovo danas je, sačuvaj Bože, svako nešto pokušava novo da uvede. Znaš, malo mi je smešno, ja nisam protiv Mlađana Dinkića, ali mi je smešno da Keba peva pesmu od Mlađana Dinkića. Znaš, to je ko kad sabereš predjelo i sladole, to ti je, sačuvaj Bože. Pristao sam, bit ću sve što hoće, evo prodajem dušu vragu svome. I ostaću samo crna tačka poslije ove igre kad me slome, kad me mirno slome. Pristao sam, bit ću sve što hoće, na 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 na. La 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 la. La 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 la. Mislio sam da se zvijeri boje ove vatre koja trag mi prati. I to sam mislio, a sad nosim. Evo mi da se spremamo, Kupa pivo. Pripremi. Samo ne ide nam nešto. Evo se na devojke ostale, vidi. Sad ćemo basket 5 na 5 pa da vidimo ko će pobedi. Dobro, vidimo se. Ajde, čao. Mi smo kod prvog šanka do 30. Ja sam sa Bregom tamo za šankom. Ako bude nešto, javite.
Nisam došla na koncert, pa nisam odavno vidjela Bijelo dugme na sceni, ovako celokupno. Ja ove babe ne bi slušao ni za 5000 maraka. Ovaj bebek jedva stoji na bini. Kunentis. To moja keva možda otpeva što on otpeva. Svega mi. Tebe ne zanima? 77. sam bio, tad me zanimalo i bilo je lepo, a ovo sad što oni za lovu sviraju, to moja keva može. A dobro, i ti se lepo ugrađuješ tu, a? Svoje majicama. Pa zamisli, da nije sramota da stojim ovako na ulici da prodajem. Znaš, dete s Voždovca ovdje, sramota je. A to je moja, ne njihova, nego moja. Bio bijelo dugme, mala bi se sakopčala u me. Kad bi bio dugme plavo, ne bi znao da sam krajnje slabo. Ej, mala, ej, kad bi bio dugme, samo zlata, grlio bih malo kod vrata. Dirao bih je cijelog dana, ne zna selo, ne zna njena mana. Hej, mala, hej, kad bi bio dugme, Evo, kažete meni, jeste imali nešto posle Nede Buke? Nismo. Za sad nismo. Nadamo se da neće ni biti. Jel ćete i vi da gledate koncert? Nećemo moći. Jeste gledali nekad ranije? Pretpostavljam da ste možda ta generacija. Apsolutno. Ili je Malinoa, majstor? Malo da se podsjetimo sad kako je bilo. Rado, ali... Hvala. Je li ovo za uspomenu sa koncerta? Nego? Je bilo neko 77. Ne. Nemojte tako, molim vas. Pitam. Zašto ne vidi? Što je ovaj narod ovoliko navalio da dođe na koncert? Dajemo izjave za medije. Ima neka tajna veza za sve nas. Ima neka tajna veza za sve nas. Ima neka tajna veza za sve nas. Ima neka tajna veza za sve. Pa ja mislim da je to malo žal za mladost. Da se vrati ono čega nema više, nažalost, a čega se svi rado sećamo. To je bilo dobro. Bilo je dobro. Bilo je baš dobro. Pa ćemo možda večeras da se osjećamo još uvek kao da smo tamo. I tada. Biće nam lepo, svakako. Ljeto ide kako si mi ti. Gdje si, s kim si, da mi je znati. Koli mi te ugrijalo dok je si
išla do svoj narode. Rana ti je Jugoslavija, baš ne briga, nisi dete sve u korist, moje štete samo tvoje. Pa slušam ih od kad znam za sebe. Od kad znam za sebe. Ko bi slušao grupu koja peva Dođi mi doveče, ne budi goveče, devojci. To samo Bijelo dugme radi. Dođi mi doveče. To je to, to je to, to je to. Daj ovdje ti pivo. Tri piva ovdje, o? Mogu dođeš ovdje? Dva piva ovdje. Ne mogu svi snili ga. Baš mene, baš. Kako se popilo? Mnogo. Jedno da imamo pivo uopšte. Jedno da imamo pivo uopšte, baš je ovaj pivo. Samo je ozvučenje malo lošije, nadali smo se boljem zvuku, inače dugme je kao i pre. Zbog muzike koju volim, to je muzika neke moje generacije, otprilike. Moje rame
imitacije.